mama i moj tata opet mnogo dobri. I više me ne udarati. A mama mi da kaže, a zašto si ne obučeš novu haljnicu? Ja sam isto dobra i više ne kradem. Samo ponekad malo. I samo se ponekad naučim piše. Ali me mama tata više zbog toga ne gleda. A danas je bila nedelja, pa sad moja mama opet neće raditi, nego će mi dati da obučem novu haljnicu, zelenu i žutu. Možda ću samo...